Dobro veče, dobrodošli i u zdravlju se našli. Prva emisija Lepeza zdravlja i lepote u novoj sezoni večera se bavi duhovnim zdravljem, jer psiholozi i kompletna medicinska struka se slažu da nema zdravlja ni telesnog ozdravljenja bez duhovnog isceljenja. Do duhovnosti u sebi i unutrašnjeg mira svako dolazi na svoj način, ali veliki broj vernika i ateista duhovno isceljenje spoznaje kroz veru u Boga. Svoj put ka duhovnom prosvetljenju imala je i moja sagovornica, građevinski inženjer Natalija Kovačević, duhovno čedo starca Nektarija Vitalisa, Valjevka, koja već 25 godina živi i radi u Atini. Na svom putu duhovnog ozdravljenja pomogla je mnogima, videla i doživela mnoga čuda, koja su vezana za svetinje, a posebno za svetog Nektarija Eginskog i starca Nektarija Vitalisa. Evo, kao što sam najavila, moja gošća večeras je Natalija Kovačević, naša Valjevka, žena koja već dugi niz živi u Grčkoj Atini, ali koja je krenula putem duhovnosti, prosvetljenja. Veru u Boga je pronašla u nekim zrelim godinama, a kako je taj put izgledao i kako je do svega toga došlo, evo, nešto više od moje gošće. Dobroveče i dobrodošla u emisiju Lepeza zdravlja i lepote. Hvala, hvala na ukazanom časti i poverenju da gostim u vašoj emisiji. Natalija, evo, vi ste neko ko je, kao i svi mi, odrastao normalno detinjstvo i onda posle više godina u Grčkoj, kada ste, dakle, otišli tamo da živite i radite, rešili da se krstite, je li tako? Jeste. I to je bio moment kada ste pronašli duhovnost i to neko prosvetljenje u sebi, je li tako? Nisam svojom voljom žela, s obzirom da sam odrasla, baka mi je bila jako blagočestiva, ali moj otac kao direktor u to vreme nije bilo poželjno, živali smo u Novom Sadu, tako da jedino ja nisam ni krštena u porodici, ali kad smo došli u Grčku dobili smo posao u Libiji, a prvi naši prijatelji koji smo upoznali bili su izuzetno duhovni, otac Vlada Perišić, teolog i profesor na fakultetu, i on mi je svaki put kod njega na ručku preporučivao: Natalija, da te krstimo, ali mene je bilo sramota da 30 i nešto godina i sad neko da se krstim u tim godinama, to mi je baš bilo sramota. Smatrala sam da je to moj put i da nema potrebe, nisam shvatila šta je to, šta znači krštenje. I dobili smo zajedno posao u Libiju porodice i seli smo se, i poslednje dva dana pred polazak on je rekao: Natalija, pa mislim da bi trebalo da se krstiš, da te Bog čuva od muslimana. Kako je to rekao? Ja sam se stvarno plašila da idem u Libiju i da radim na Englesku, u tako velikoj firmi, tako odgovoran posao, i svi ti moji strahovi odjednom sam shvatila kao neki spas. I tako da sam se i krstila, nikom nisam ni javila. Odmah smo kumu izabrali, tu bila je za stolom. Tako da nisam nikom ni javila od sramote. Međutim, hram je bio pun, prepun. Oni su to objavili, to je bilo čudo. U Grčkoj se deca krštavaju sa 3 meseca, ja sam imala 30 i nešto, i svu su me potopili u vodu, tamo nema kao kod nas, nego se baš potapate. I tad mi nije bilo jasno zašto čovjek mora da se krsti, to mi baš nije bilo jasno. Ali pošto sam građevinski inženjer i meni sve to treba nešto vidljivo, kad sam dobila fotografije od nepoznatih ljudi koji su me slikali, nepoznati ljudi, sreli su me na pijaci, dali mi fotografije, neko drugi mi je dao kasetu i rekli su da nisu bili na lepšem krštenju, da je... I oni su mi pokazali fotografije, i na samo jednoj fotografiji, baš u momentu kada sam krštena iz tog velikog, te velike krstionice koja je bila ogromna, u momentu kada sam ja, znači, bi bila potopljena sa tom vodom, i u tom momentu kada se kaže u Bibliji da silazi Sveti Duh, jer tako se krštavamo Svetim Duhom, tačno se video belo, kao neki duh stvarno iz vode. Znači, iz toj krstionice, tačno, samo na toj fotografiji tog momenta. I to je meni, ja sam sad shvatila, pa iako to možda neko kaže to nije pravo, ali meni je to bio kao neki dokaz da ja ne znam ništa i da put kojim treba da idemo, polako mi otvara oči da postoji Bog. Ja sam se uvek obraćala Bogu, ali uvek kad mi je teško i onako kao u prodavnici želja. Ali tad kad sam videla Svetog Duha,
kad sam ja videla tu fotografiju, to je meni bilo neki fizički dokaz da to nije obična voda, nego da je to stvarno, u tom momentu je silazak Svetog Duha i da sam ja drugčija od tog momenta. I to mi je malo otvorilo oči. I to nije malo otvorilo, vam je dosta oči, vi ste krenuli tim nekim putem. I posle toga mene drugarica naterala, Danica, njen sin je iguman manastira Draganac, i ona me prvi put naterala, ona je bila veliki vernik, to za mene tako izgleda sve. Tako da mi ona rekla, Natalija, ti moraš da se ispovediš. To je meni bilo isto tako nešto suvišno. Zašto da se ispovedim? Svaki koji postane hrišćan u tom momentu misli da je on idealan, da eto, nisam ubio, nisam ukrao. Nije ništa krupno uradio. Ništa nije krupno i činim dobra dela, ja sam dobar, mene Bog voli, svi smo ušuškani u nekoj fotelji kao ovo i mislimo sve nam je odlično. I kada sam, i ona mi je rekla, ne, moraš da ideš. I otišli smo kod oca Stamatca Sklirisa, on je veliki ljubitelj, voli Srbiju, bio u manastiru Ćelije i dolazi često, veliki je duhovnik, on je bio moj prvi duhovnik i on je inače ikonopisac i profesor i očni lekar. Znači, on je bio očni lekar, kada je upoznao gospoda, on je prešao u sveštenike. I ona mi je rekla, moraš da se ispovediš. Rekao, ja nemam šta da ispovedim, kao svi što kažu. Ja nemam šta. Kaže, imaš. Kaže, ja sam se tad bila naljutila mog oca i nekako sam dolazila u Valjevo, nisam mu se ni javljala. I bila sam ljuta i imala... I moji su se roditelji razveli i to je bila neka situacija. Na kraju smo svi nešto se bili tako ljuti. Svako na svoju stranu. Jeste, voleli smo roditelja, smo htjeli da im pokažemo da to nije u redu. Tom ljutnjom. Jeste. I ona mi je rekao, pa ispovedi da si ljuta na oca. I stvarno, ja kažem, ajde to ću. Nisam znala što da ispovedi, ja sam savršena. I tad sam u tom momentu kad sam to ispovedila, on mi je odmah onako me pogledao, stavio me pitrahi, pročitao mi je molitu, sećam se ispred oltara i meni su suze lile. Ja mislim, sve suze što sam doživjela, sve to što sam ocu zamerala, sad ta neka muka, moja tegoba, kao da se izlila. I kad sam izašla, toliko sam bila radosna da sam, kad sam došla kući, ja sam sutradan zvala mog oca. Ja sam toliko ljubav posle toga osetila prema svome ocu. Ja sam sve zaboravila, sve ispisala. Nekako odjedno mi se otvorila oči i rekao, svi grešimo, ja sam gora od njega. Sjetila sam se mojih postupaka i shvatila sam ja gora njega i toliko sam ja njega zavolala da su meni moja braća zamerala, ti si ista kao i ona kad možeš da ga voliš. Toliko je to bilo nemoguće da neko oprosti sve to i da zaboravi i da voli. Znači, ta sveta tajna ispovesti je jako značajna u hramu. Mi to ne verujemo, ali tu stvarno silazi Duh Boži i prosto nam očisti tu muku. I vi postajete drugi čovjek. Vi prosto se menjate. Duh Sveti, Gospod u vama sa vašom saglasnošću, jer mi smo slobodni ljudi. Znači, mi ne možemo ništa na silu. Gospod neće da nas natera. Ali kad mi to želimo, eto, ja mali korak sam napravila, poslušala sam drugaricu, a nije mi bila volja da idem 10 km sa njom i da čekam na red. 2 sata sam čekala kod tog sveštenika, jer je veliki duhovnik. To je velika žrtva. I ja sam ipak sve to pristala i odsedela tu i čekala, iako sam svaki put pomislila, ma baš sam, šta sad sedim ovdje, gubim vreme. Ali to oslobođenje tih lanaca kojim ste vezani svim tim lošim osjećanjima kojim gajite u sebi, jer uvek vas je neko povredio i nekom niste oprostili, vi oprostite svima i idete neki novi život pun radosti i ljubavi. I tu radost i ljubav onda delite i drugima. I onda se ta ljubav širi i onda vi živite u miru. U miru sa ljudima oko sebe. I od tog trenutka zapravo i kreće taj neka... Gospod vas vodi. Znači, kad vi napravite, kao i majka, kad dete reši da ustane, znači ono može da neće, da je teško, pa mama kaže, aj sutra, preko sutra, pusti ga. Ali kad momenat on poželi da napravi prvi korak i majka ga podrži, on kreni drugi. E, tako i Bog. On vas vodi. To ide sve Božjom voljom. On vas vodi gde, kako. Sve su to slučajnosti, a vi na svom putu srećete baš ljude koji će vam pomoći na tom putu da vam bude život stvarno ovde raj. Jer Bog je ovde napravio raj. Ako pogledate prirodu, ako pogledate ovaj svet koji nas okružuje, sve to živi u jednoj divnoj harmoniji. Ali mi remetimo tu harmoniju sa našim mislima, sa našim tim lošim emocijama i pravimo pakao ovdje koji će se nastaviti i gore. Jer mi živimo život večni. Nije to život od danas do sutra, nego to je život večni. Znači, koji se produžava. Onaj koji živi raj sada, taj raj će se nastaviti. Lepo rečeno, zaista.
obično kaže ako što više patiš na zemlji, bolje ćeš... Ne, mi prenosimo to stanje gore. Nema tamo ni kazana da nas kuvaju, niti da nas muče. Mi sad se mučimo sami sebe svojim brigama, sekiracijama, neopraštanjem, mržnjom, zavišću, ljubomorom, besom. Znači, to su sve neke koje stvaraju patološke promjene našem organizmu. Tačno se zna, i Rusi su pisali duhovni ljudi, tačno se zna koja emocija pravi koju bolest. Na primjer, ko ima bolest kamenu žuči, to je od skrivenog besa. Znači, svaka bolest od velike tuge i neopraštanja, zameranja je rak. Znači, sve ima, tačno se zna zašto. Znači, sve to ide po jednom zakonu Božijem. Znači, treba skinuti sve terete i živjeti kao kad polete ptice na grani koje ne brinu ni o čemu. Da li će jesti danas, da li će naći zrno i da li će naći vode. Ali i u pustinji, kako žive životinje u pustinji? Recite mi. Znači, Gospod brine. Ne, Gospod brine o svakome. Evo, zanimljiva, da kažemo, teorija je istina kako god. Sad verujem da naš razgovor možda zvuči čudno ljudima, s obzirom da je ovo emisija o zdravlju. Svakako je duhovno ozdravljenje važan, evo, upravo se nastavljam na ovo što ste rekli, važan deo našeg telesnog ozdravljenja. Dakle, nema telesnog ozdravljenja bez duhovnog. U tome se zaista slažu i psiholozi i već veliki broj deo medicinske struke. Koliko je važno zaista duhovno prosvjetljenje, ajde kažemo, vera u Boga ili vera u tu neku ljubav, ljudskost i iskrenost, istinu, čistotu u čoveku za to neko ozdravljenje. Ili je to, sad će neko ko je ateista da kaže, ma, oni pričaju. Nije to tako. Da vam kažem nešto, postoje ateisti, ali svaki čovek pre nego što zatvori oči, on vidi Boga. I svaki čovjek u dubini duše zna da postoji Bog i on to osjeća u sebi. Jer ti zakoni Boži deluju nama. Jer mi i krštenjem i čovjek koji nije kršten također. Ti zakoni su duboko genima, znači našim roditeljima, praocima koji su bili nekad verujući. Znači, te njihove molitve, znači sve to u nama već zapisano. I takav se život naš odvija po tom nekom kodu. Znači, što su naši praroditelji bili u većoj molitvi, toliko mi osjećamo više Gospoda u sebi. A možemo da kažemo iz bunta, ja sam ateista, ja ne verujem u Boga. Ali u svakoj teškoj situaciji, u svakoj situaciji kad plačemo i žalimo se, nikoga nema oko nas ko može da nas uteši. Svaki prijatelj će da vas sasluša, svaki prijatelj će da ode radostan, jer on nema tih problema. Niko vas neće utešiti, ali samo Gospod. Ali to stvarno, ta uteha, ja sam u Grčkoj to naučila, to ide sve polako. Grci su narod koji nije imao prekid u veri kao mi, tako da je njima sve mnogo lakše. Ja gledam kako oni žive, kao ribe u vodi. A Gospod je, mi smo u Gospodu svi. To je, znači, sve je ovo Gospod. Gospod je svuda, u nama, on je tu, tu su svi sveti sa nama. Tako da, ja gledam Grci, oni se ništa ne sekiraju. U teškim problemama u kojima mi bi čupali kosu, plakali, žalili se, proklinjali, oni kažu, Eheo Theos, Bog postoji. Ja kažem, pa ajde, daj oglas i traži, ma nemoj da se brineš polako, Eheo Theos, Gospod nikog ne ostavlja. Tako da oni to imaju i oni tako žive u miru. Nisu kao mi. Ovdje mnogo ima i da vam ne kažem, sve češće u grupama koje dolaze u Grčkoj, dece ima koje su đavo imana. Vi to ne možete da shvatite, da dete sa anđelskim likom, dete koje izgleda kao tek rođeno, sa divnim, nevinim očima, prelepo, krene da grokće kad vidi mošti, krene da se baca. To je nešto što ste lično videli? Videla sam u posljednje vreme maltene stalno, ali to su sve mladi ljudi. Sve mladi ljudi. Ali to su sve naše, mi roditelji, naš život, rekla sam vam, to sve se utiskuje i u decu. Tako da mi nismo svesni koji teret njima ostavljamo, životom koji živimo. Znači, životom gde se svi klanjamo samo novcu i zanemarujemo onu suštinu koja nas je stvorila.
Dakle, vera je presudna, da kažemo, u nekom, za taj neki duhovni mir i ovaj... Da, bila je baš sad jedna devojka koja je došla iz Srbije i kažemo, ona je tako groktala, iznali su mošti, monahinje, pošto su imali više kutija tih moštiju, svetih moštiju, manastiru Pantokrator. Desilo se, bilo je nas, oni posle pozovu na kafu, samo neke određene, bude nas možda desetak, ne mogu svi. Tako da sam ja tu, desilo se da sam bila i bila je ta devojka koja je prvi put došla sa majkom i odjednom kad se približila igumaniku, inače ja sigurna sam da je sveta žena i sveti Porfir rekao da je sveta i to bi morali jednu novu emisiju da ispričamo. I ona kad je prišla igumani, ona je krenula da grokće. Oni su vidjeli o čemu se radi, znači kao svinja da se ponaša. Dete odjednom izobličilo se, više nije bilo lepo, bilo je odvratno i ružno. Devojčica, majka je plakala, lila suze i oni su doneli mošti. I sad kako su žurile, donesu mošti, oni nisu vidjeli šta je, i pošto imaju mošti i Svetog Jovana preteče i Svetog Nektara i tako. Oni nisu znali šta su doneli. Nama je rekla, Gumanija, pevamo Tropare Svetoj Bogorodici. Mi smo pevali Svetoj Bogorodici, a ona je rekla, ne, evo je, ulazi, dolazi presveta, tu je. I mi smo tad osjetili stvarno da je došla presveta mati sa nama, jer smo se molili svi za nju, svi, sveštenik je tu bio i u tom momentu, kako je prišla, kako je igumanija tom kivotom u kome su bile sveti mošti zakrstila devojčicu, a taj gles iz nje vikao, gde ste pobegli? Gde ste pobegli? Ali ja, gde ste pobegli? Sva su mi braća pobegla, ali ja sam car i mene niko ne može istarati. I onda on je počeo viče, ne, nemojte Jovana preteču. Jo, Jovane, nemoj da me biješ, Jovane. A bile su mošti Jovana preteču, unutra su to posle videli. Znači, on je prepoznao svetinju, a mi ne prepoznajemo. Znači, mi našim grehom, našim tim životom kakvim živimo, ostavljamo mjesto prazno da uđu te sile koje nemaju telo. One dobiju telo kroz nas i deluju onda kroz nas. Puno depresije ima, kod dece, kod mladi. Zatečena sam celom pričom, pošto nas dve zapravo nismo uopšte dogovarale šta ćemo, ali znamo da isceljenje duše zaista, to je najteži oblik zapravo, je li tako, kad đavo ima ono... Da, mnogima se dešava danas. Da, ali dolaze ljudi i sa bolestima, je li tako? Sa teškim bolestima. Teškim bolestima. Jer to je poseta Božja. Koliko je to zaista moguće isceljenje, koliko je to vera, koliko sam sebe čovek, da kažem, svojom verom u isceljenje izleči, koliko je... Može li se bez vere doći do isceljenja? Bez vere stvarno ne može, i baš zato kad je teška bolest i kad medicina tu ne može da pomogne, puno doktora je došlo i na Eginu i kod starca u Kamarizu. Da, na Egini su inače mošti Svetog Nektarija. Na Egini su mošti Svetog Nektarija i on je poznat kao svetitelj koji stvarno kao prijatelj čoveči pomaže mnogim bolesnima i mnogima se javio. Imam svedočenje jedne osobe koja je seo na krevet, da su lekari rekli da su takve metastaze, da joj nema leka. Ona nije nikad čula za Svetog Nektarija. Nije ni znala ni ko je on. Nije znala ništa i videla je nekog u episkopskoj odeždi, seo je na njen krevet, pogledao je i onda je nestao i ona je pogledala ikonica koja je bila u kliničkom centru, pored bila je ikona tog i onda je bila da je to Sveti Nektarije. Doktori nisu verovali. Ona koja nije mogla da hoda, teške metastaze kostiju, izašla je iz bolnice, bez terapije. Hoću vam kažem, nevjerojatno su izlečenja, ali stvarno ona mi je rekla... Ali zašto taj primjer? Rekli ste treba vera. Dakle, žena je potpuno izlečena, nije bila vera. Nije znala. Ali to već, rekla mi je, ja sam videla smrt. Ja sam, takve bolove imala, taj rak. Kada dođu u zadnju fazu, to su bolovi koji vi ne možete izdržati. Oni vama daju morfijum, ali taj morfijum vam ništa ne pomaže. A vi se raspadate, znači telo ne postoji više. To se raspada i ona je u tom momentu krenula, kad je videla da je posetio, kad je videla ikonu,
Ona, ja kaže, ja sam shvatila da umirem, ja sam shvatila da je meni kraj, da sad predajem dušu Gospodu. Ja sam mu sve ispovedila moje grehe. Ona je tada to svetitelju rekla sve grehe koje je učinila, svega se setila. Ja sam shvatila da sljedećeg momenta neću biti živa. I shvatila sam da Bog postoji. Ja sam željela sve da skinem taj teret, da odem lakša. I rekla sam, opraštam i njemu i onom što me psovao i ovome. Svima sam oprostila u tom momentu. I plakala sam i molila sam se za svako ime da ne zaboravim, da nekog nisam zaboravila. I kada je sve to ispovedila i kada je provela noć plačući, njoj su bolovi prestali. I kaže vam, desilo se čudo da evo da došla je Neginula, se zahvali Svetom Nektari, donela je kandilo, zdrava je, slava dragom Bogu i znam mnoga druga isceljenja. Ali mora ta vera, morate da verujete. Dakle, vera je u posljednjem trenutku. Pa nema čovjek, lekari vrlo često su bolesni od raka danas. Znači, lekari koji svojom medicinom su pomogli mnogima. Rekli ste mi i za neki slučaj multiple skleroze, je li tako? Jeste. Pa desilo mi se, bilo je baš praznik Svetog Nektara i sela sam u Kamarizi pored jedne osobe, potpuno zdrava, mislim, nisam ništa znala o toj osobi. I ona mi se okrenula i kaže, mene izlečio Sveti Nektarije. I zahvaljujući starcu ja danas hodam. Ona je bila pokretna. Starac... Nektarije Vitalis koji su pokojio prošle 2018. godine. Arhimandrit, starac, svet čovek. Svi u Grčkoj kažu sveti. Tako ga. Još za živote. Jeste, jeste. I ona mi je rekla, mene je Gospod posetio, mene je Bog posetio i dao mi najveći poklon. To je najlepši poklon koji sam dobila u mom životu. I ja sad mislim auto, zlato, putovanja po svetu. Još uvek niste dovoljno, dakle, Da. Ne, pa ne znam što, kako je... I ona meni kaže, ja sam dobila multiple sklerozu. Ja sam krenula plačem, nisam mogla verujem da je nekome to poklon. Ja ne znam ko može bude tako snažan da shvati da mu je to poklon. I ona je meni rekla da do tada je živjela u Americi, jurili su za novcem i ona i suprug imali su jedno dete, nisu ni dete viđali. To je stalno bila borba, posao, kuća, umor. I jednog dana su otkrili multiple sklerozu, vidjela je da je noge ne služe, da je ispada iz ruku, stavili su invalidska kolica, ona više nije mogla radi i ona je od tog momenta svoj život promijenila. Okrenula se Bogu, molila se Bogu, molila se Svetom Nektariju, ona je zavolila svog muža, zavolila je svoje dete, učila sa njim, radila sa njim i ostala u drugom stanju i rodila još jedno dete i promijenila potpuno svoj način života i onda je... U toku tog svog novog života dobila takve poklone od Gospoda i došla je u Kamarizu, počela dolazi kod starca. Ali i dalje ima multiplu sklerozu, ali je doživljava kao poklon. Ima, promenila je 15 kolica. Dobro. Jer je život dobio kvalitet, pre toga je trčala za parama. A sad je uživala ljubavi prema detetu, prema mužu. Bila je u kolicima, ali meni kaže, bila sam naučila i da skuvam ručak i da pišem domaći, jer je naučila da koristi ta kolica. I kad su bili kod starca, bio je veliki četvrtak i svi su prilazili da i starac pomaže i ona je gledala ikonu, starac je držao ikonu i pomazivo narod i ona je poželjela, voljela i ona je rekla, jao Bože, kako bih ja voljela, sada mogu da ustanem i da mene pomaže starac. I ona je u tom momentu osjetila kako su kao neki lanci spali sa nje. I osjetila je neku slobodu. I probala da ustane i muž je rekao, sedi, gde ćeš, hoćeš da padne. I ona je ustala i stigla do starca. I od tad kolica, to je veliko čudo. Starac je poklonio tu ikonu što je držao. I to je veliko čudo. Silvija se zvala i sad baš redovno svake subote dolazi kod starca. Kaže, ja imam zdravstvenih problema drugih, ali ja sam potpuno zdrava. Nema multiple sklerozu. Da li verujete bez lekova? Pa evo, verujem. Zašto da ne verujemo? Ako je to nešto što ste i lično očima videli. Da. Dakle, rekli ste i sami da ste neko kome trebaju materijalni dokazi, ali... Evo, reći ću vam samo primjer što sam lično videla svojim očima. Imali smo grupu iz Skoplja. I došla je jedna osoba koja nije, jedna ženica, koja nije mogla da hoda. Imala je takve bolove. A kad kažete grupe Skoplje, pričamo o kom manastiru? Vi ste inače u kontaktu sa velikim brojem i svetinja i duhovnika i možda neki detalj sad kad o kom manastiru govorite. E, pa išli smo za Eginu. Išli smo za Eginu i pošto su došle mošti Svete Varvare, ja sam povela grupu, pošto je blizu Luke, da celivamo mošti Svete Varvare. I ona nije mogla da ide sa nama
peške, a to nema možda 500 metara. Uzela je taksi i kaže, Natalija, šta mi radiš? Kao, što je mučim? Jer tamo je sa mukom došla autobusom sa dve štake i ušla je mislila ući će u brod da stigne na Iginu. Međutim, ona je došla taksijem, onako sva namrštena, muči se, celivala mošti i došli smo posle na Iginu. U toku noći, bila je u sobi sa još jednom osobom, ta osoba je otišla u kupatilo i ona je čula kako neko lupka. I mislila je, Bože, ko radi ovako u 3 sata ujutru? Ko to lupka? Misleći da neko radi u manastiru. I ona je u tom momentu pomislila, pa mogla bi ja da odem u kupatilo. I otišla je bez štaka, bez ikakvih bolova. I kad se vratila, shvatila da je prohodala. Jeste. I ona je shvatila, pošto se Sveti Nektar je vrlo često, ja čuje kako hoda sa njegovim žezlom, Sveti Nektarije, mnogi čuju u grobu, ona je shvatila to kao posetu. I ja ujutru to nisam znala. I meni šoferi kažu, Natalija, da li si videla da je prohodala? I ja pogledam, potpuno normalno. Dakle, čuda su moguća, ali uz veru, pa kako rekao smo malo pre, makar i u poslednjem trenutku. Evo, vi ste neko ko je potpomogao, zapravo ste ktitor i Hrama Svetom Nektariju ovde kod nas u Valju, ili tako? Šta je bio vaš motiv? Šta vas nosi evo na svom tom putu? Pa, znate, to je sve Božja promisa. To nije samo ja, ali to je tako, od starca Nektarija Vitalisa, preko našeg episkopa, preko ostalih, preko čuda koji se desili, Sveto Nektarije koje sam ja doživjela, videla i ostali, eto, Sveti Nektarije i Gospod tako su odlučili da se takav hram projevi u Valjevu, jer stvarno te grupe koje dolaze uglavnom su svi bolesni, većinom su ljudi bolesni s teškim problemima, ako ne oni, onda neko iz porodice. I tako da ja verujem da je Sveti Nektarije poželeo da dođe ovdje. Već se dešavaju čuda u hramu Svetog Nektarija u Valjevu. Oni to ne objavljuju, zapisuju se polako. Znam i za jednu osobu koja mi je lično ispričala da kojoj su objavili da ima ponovo metastaze. 11 godina je bila potpuno zdrava posle metastaze. Bila je na Igini svaki put sa grupom i zahvaljivala se Svetom Nektariju. I odjednom na jednoj redovnoj kontroli, gde rutinsko, gde je mislila da je sve u redu, išla je redovno na liturgije u hram Svetog Nektarija i na jelosvećenje, su joj rekli, vama se vratio rak, imate metastaze i na bubrezima i na materici, matericu su prošli put izvadili i na ostalim organima i rekli su joj morate ponovno na hemoterapiju. Ona je rekla, ja to više ne želim, meni je Gospod dao 11 godina, dosta mi je ovih godina što sam proživjela, hvala mu, neću se cenkam, hvala mu na zdravlju i ne želim nikakve hemoterapije. Ona je odustala i kaže, ja sam samo išla na liturgiju u hram Svetog Nektarija, mola se Svetom Nektariju i kada je otišla posle 3 meseca ponovo na kontrolu, nije imala ništa, bila je potpuno zdrava. Hoću da kažem, naše molitve i naša vera i ta žarka želja da budemo sa Gospodom, da stvarno nađe se takvo olakšanje i takva milost Božja. Znam i ljude koji su se upokojili na kraju, ali su otišli bez muka, bez bolova, otišli su sa osmehom na licu. Znači, s verom u Boga i sa Bogom u sebi život je lakši. Da, mora umreti, ne, nismo večni na zemlji. Ali evo, rekli ste malo pre, nije to spisak želja. Jeste. Ali tako, kad kažemo vera. Odemo, upalimo sveću i sad jeste. Pa sad spisak želja, nego treba znači biti... Tamo gde je vera, nema straha. Znači, da pobedimo sve ove strahove koje imamo danas. Znači, moramo da imamo jaku veru, da shvatimo da nismo sami, da postoji neko ko brine o nama i da sve ide kao sad po promislu Božijom. Sve to što se nama dešava nije kazna Božija. Nije to neko sad nas kaznio što ne živimo u Hristu. Ne, to su naše želje koje nas vuku. Želje, znači da grabimo, da zaradimo, znači to je ono što nas vuče kao običnog telesnog čoveka. A kako pobediti sebe kao telesnog čoveka? Pa, znate kako, postoji najbolji navigacija za dobar život. To je Bog nama postavio, pismo nam je ostavio, zavet nam je ostavio, to je Novi zavet. Znači, ako svaki dan pročitate po neku stranicu Novog zaveta, vama taj dan će da ide, evo, to vam ja kažem iz mog iskustva, kao sat. Znači, to vam je takva zaštita i pravilnik kako ići. Evo, tu imate poruku o bludnom sinu. Ni našu decu kako, jel ih maltretiramo? Sa silnom brigom za njih, stalno im govorimo, ja u tvoje vreme trebao bi ovako. Znači, njima je glava puna naših primedbi, jel tako? Naših saveta.
Jel tako? Svojim životom ne pokazujemo kako treba da se živi. Oni vide naš život stresni. Pa zapravo živimo kroz njih nešto što smo mi pogrešili. Jeste. Vrlo a tu ima priča o bludnom sinu. Ako pročitate, vidjet ćete da je jedan gazda imao dva sina. Jedan je bio dobar, a drugi je bio bludnik i on je tražio svoje nasledstvo. I otac, iako je znao da to nije u redu i znao da će on to da prokocka, on mu je to dao. Znači, taj mu je dao bez primedbi. Otišao je sve prokocko, živao sa svinjama, došao na nivo jedne svinje, živao, radio, nije imao više novca, služio je kao sluga na očevo imanju i setio se svoga oca, pa meni će biti bolje kao sluga očevi, i vratio se. I nije mu rekao taj gazda, šta si to, jel si video kako si prošao i nisi me slušao? E, da si me slušao, ne bi tako. Ne, otac je li ne. On ga je samo zagrlio. On ga je samo zagrlio i napravio gozbu i dočekao ga je. Znači, to je, znači, tako mi treba se ponašati prema svoje deci. Znači, postoji, kažem vam, to sveto pismo, ko čita mnoge mudrosti će da vidi i svoj život će da popravi i svoje porodice. I to je, ja mislim, tako po meni psaltir i to sveto pismo, to je tako neka zaštita od svega u ovom životu. Ima li sve više vernika, sve više ljudi koji traže pomoć ili... je taj, da kažemo, broj sve manji. Ima, eto, Gospod čini svima čudo. Meni se desilo da jedna devojčica tako i nije mogla položi neke silne ispite. Ostalo je 5 ispita i tako bi pisala da svetom nektarju i na kraju nije mogla položi ne znam koliko godina. Baš izvaljava devojčica. To mi je bilo interesantno kako Bog hoće deci da otvori oči. Kako ih voli. I pronađu vas ili već put do... Pa ne znam kako dete me našlo i pisalo... U tom prvom roku je sve položila i diplomirala prava. I meni je to bilo čudo. Nakon tih nekih molitvi ili tako? Pa ne, pa ja sam zamolila starca da se pomoli svetom nektariju i dete sve položila, ali ona je to doživjela kao čudo. To je nju privuklo. O kom starcu govorite? O starcu nektariju Vitalisu. On je bio arhimandrit u Kamarizi, jeste. Dobro. Evo i neke poruke ste dobili, koliko jutros, je li tako? Evo, bilo bi interesantno možda. Baš jutros vam je neko uputio poruku za hvala. Pošto sam objavila neke, dobila sam, poklonit ću i vama, fotografiju starčevu, plastificiranu sa delićem odežde njegove i onda sam to objavila na Facebooku i evo, jedan čovjek je tu napisao kao komentar, slava Bogu, pre 5 meseci operisao sam karcinom grla, pre i posle operacije neprestano sam se molio svetom nektariju i držao jastuče svetog nektara Vitalisa na grlu. Operacija je bila izuzetno teška, ali uspešna. Doktori bili začuđeni da analiza uklonjenog uzorka iz grla i vrata ne ukazuje metastaze, a pre operacije skeneri ukazivaju na mnoge metastaze. Koju je to moć Gospod darivao svetom nektariju? Hvala mu i slava. Također, jedan sveštenik u Švajcarskoj, samo to da vam kažem na brzinu, njegova supruga imala tumor na tištitnoj žlezdi i bila zakazana operacija u Švajcarskoj, znate kako je sve, medicina izuzetna, sve. Znači, imala je zakazanu operaciju i on je me pozvao, ako mogu da im pomogne, da budu na Egini. I oni su doleteli avionom pred operaciju i tamo su se molili zajedno svetom nektariju. Oni su se vratili, kako su im uradili pre operacije snimanja, nestao je taj tumor. Nestao je bio, na primjer, 3 cm veličine. On je nestao, pretvorio se, na primjer, u 2-3 mm kao pirinač, tvrda masa, kao kalcijumska. Koja se može izvaditi, pretpostavljam. I koji su samo malo izvadili i on ima celu štitnu žlezu. Trebali su sve da izvadi, da je rade hemoterapije. Potpuno zdrava osoba. I on je do sad skupio svojih i doveo je puno puta grupe. Skupio je novac, dao je preko 15.000 evra i konaci su renovirani na Egini. Ko ima treba da se pomogne, naravno, ali nije stvar u novcu, nego u veri. U veri. Da ljudi... Pa u tom momentu čovjek zavapi. I čovjek kad umire, zavapi na kraju Bogu. Da, rekao smo malo pre. Ne može. Žene koja je ostala zapravo živa. Jeste. Taj vapaj u posljednjem trenutku. Natalija, evo, zaista ste divna osoba, zračite, lepo je razgovarati sa vama i još lepše slušati, verujem i našim gledalcima. Za sam kraj, evo, postoji li neki savjet, završna reč, nešto što biste voljeli da ljudi imaju u vidu svakog dana ujutru kad ustanu? Pa, da imaju u vidu da
da je Gospod tu prisutan, da nam je on otec i mi imamo i majku Bogorodicu, ali da su oni stvarno tu živi sa nama i da treba stvarno svako jutro da se obratimo, jer vi kad imate dete koje je srećno i radosno, vi mu ne obraćate pažnju, ili tako? Vi kažete može, on sam, odličan je. A ako imate jedno dete kmenkavo koje samo plače i kuka i vapi, vi onda baš svu ljubav prema njemu, jel tako? Prema jednom bolesnom detu, tako i Gospod isto. Ako mu se obratimo, on će uvijek biti tu i pomoći. Ja sam vidjela mojim očima bezbrojna čuda u mom životu, koji, eto, nema vremena. Nemamo vremena da iznesemo. Jeste, ali želim svima, želim stvarno da u svoje srce, znači, Gospoda, starac moj je govorio da moramo imati ljubavi prema bližnjem, jer ako ko nema ljubavi, nema Gospoda u sebi. Znači, naše molitve će sve pasti u vodu. Znači, moramo da opraštamo ljudima oko sebe, znači, svaku uvredu da oprostimo, da volimo sve te koji nas vređaju, mrze, znači, da maltretiraju. Evo, predlažem svakoj supruzi da pročita Žitije Svete Monike, koja je se udala za muža alkoholičara koji je tuko maltretirao. Ona je bila pobožna i verovala u Boga i ona ga je, što je nju više maltretirao i mučio, ona je njega više, još više ga je s više ljubavi volela. I da je on posle puno godina rekao: pa koji je to Bog kome ti veruješ? Daj, molim te, odvedi me da hoću ja da upoznam tvoj Boga. Kako može neko da me voli kad ga toliko mučim? I on se krstio i njen sin je čuveni Sveti Flavijan. Znači, čini mi se, ili Augustino, sad sam se zbunila. Znači, i sin joj se, koji je bio isto tako bludnik i nevernik i veliki, nije verovao u Boga, oboje su se krstili, znači, budimo primjer ljudima oko sebe, budimo primjer jednoj zajednici u kojoj živimo, da se svi gledajući u nas, ovaj sve postane bolji i ova Srbija bude zemlja prosperiteta i bude raj Boži i poseta Božja na zemlji. Znači, mi svojim primjerima promenimo na svet oko sebe. Prvo od porodice, znači, uvedimo mi radost i ljubav u našu porodicu i ne obraćamo pažnje ni na kakve uvrede, ništa, nemojte plačati, samo se radujte. To je Bog dopustio da mi pokažemo našu veru u njega. I onda vidjet ćete, sve se menja i na poslu odnos i u kući kad se vi promenite. Znači, ne obraćajte pažnju. Živite u miru sa Bogom i znajte da je On uvek tu. U svakoj teškoj sitnici vi kažete: eto, Gospode, neću uraditi po svojem, uradit ću po tvome. I uradite kako je Bogu milo i vidjet ćete polako kako se vrata otvaraju širom i ulazite u raj na zemlji, a posle u raj na nebu. Natalija, hvala vam najljepše na gostovanju. Hvala vam. U večerašnjoj emisiji. Oprostite ako nije bilo. Bio je savršen razgovor. Hvala najljepše. Hvala vama, svako vam dobro želim. Kako i na koji način podržati svoje dete? Dati mu dovoljno samopouzdanja kada krene u školu, a ne preterati u svemu i pustiti da dete iskusi i uči samo. Gde je u svemu mera, pitali smo Živanu Pantić, psihologa u Savetovalištu za mlade u Domu zdravlja. Dakle, počinje školska godina. Novi problemi. Doživljaj roditeljski sopstvenog neuspeha ukoliko su deca nespremna ili nedovoljno motivisana za savladavanje školskih znanja i veština. Gde su koreni ili na čemu u stvari treba roditelji da porade ili šta bolje da razumeju? Opšte detinje stanje, pre svega njegovo osjećanje zadovoljstva ili potrebu da deca budu dobri i uspešni đaci, da imaju dobre pohvale i lepe ocene, do duše u prvom razredu osnovne škole sad više i nema ocena, nego pismeno tamo pismeni utisak o detetu, njegovim znanjima i veštinama, o tome šta je uspešno savladao, na čemu bi trebalo da se poradi tokom nekakvih slobodnih termina i datuma, koji u školstvu su vrlo često prisutni, jel te? Te mali odmor, te veliki odmor, te raspust jedan, te raspust drugi i tako dalje. Roditelji se nalaze tu negde između toga da razumeju svoju decu, da imaju tu svoju roditeljsku bol koja ih sprečava da budu istrajni i da budu do krajnjih granica zahtevni u odnosu na svoju decu i
između škole koja stalno preporučuje da je uspeh dece zajednički rad roditelja i učiteljice, to jest škole. Gde naći meru, a koja je najvažnija u celom procesu odgajanja, vaspitavanja i disciplinovanja dece? Najvažnije je da su deca zadovoljna, da sa radošću idu u školu. Ne zato što će tamo pokazati svoju novu garderobu, svoje nove patike, neki ranac ili neku pernicu koja je izuzetno vredna, nego zato što će pokazati da je njegova veština da prati nastavu, da uspešno obavlja sve te zadatke koji se očekuju od njega, u stvari na prvom mestu. E sad, tu su negde koreni koji dele decu na one koji su uspešni i ona koja se ne snalazi, jer su tokom svog rasta i razvoja previše dobijali informacije kako su pametni, kako su lepi, kako su savršeni, kako su, a nije bilo dovoljno potvrda toga znanja. Znači, savjetujem roditeljima da se uzdržavaju od previše pohvala sopstvenog deteta, a da za to deca nemaju pokriće kroz svoje aktivnosti. To je prvo i osnovno. Dakle, dete mora da shvati da svojim radom, svojim postignućima, svojim angažovanjem, svojom znatiželjom, u stvari savladavaju život i znanja koja se očekuje da bi se život što uspešnije savladavao, i za to da dobijaju pohvale. Ne zato što su lepi, zato što su dobro obučeni ili zato što su, ne znam, nija tamo među drugovima birani kao lutke koje su, eto tako, najlepše u vrtiću ili u društvu. Ja znam da je to danas jako teško, jer taj fenomen lepote, fenomen ekstravagancije je ovako poprilično uzeo maha u našim porodicama, i da je to važna stvar biti prestižan po tim kriterijumima. Obzirom da škola vrednuje rezultate rada koji se odnose na školske zadatke, a ne na to da li je neko lep, ima lepu frizuru, da li je dobro obučen, da li je pohađa ne znam kakve sve dodatne programe, zabave. Dakle, procenjuje nešto što zahteva rad i angažovanje. Negde kao roditelji smo u obavezi da decu naučimo da je njihovo osjećanje zadovoljstva vezano za njihov rad, za njihovu znatiželju, za njihovu, kako bih rekla, istrajnost u radu, a ne na to da dobijaju nešto sad, odmah i baš ono što tog trenutka želim. To je jako važno. Ako bismo tako podizali decu, osjećanje zadovoljstva i emotivne sreće i osjećanje uspešnosti bi bilo nešto što prati takvu decu u njihovom školskom razvoju. Ta emotivna zrelost, to jest emotivna sreća ili zadovoljstvo ili mentalni sklad, da kažem, u širem smislu te reči, u stvari podrazumeva da dete ima osjećanje samosvesti o tome šta u stvari dobija u emotivnom smislu kada uspešno završi svoj zadatak koji je postavljen ispred njega, i kakva su osjećanja koja prate neuspeh, a život čini i uspeh i neuspeh. Dakle, mi kroz te male nekakve nagrade, pod znacima navoda emotivne nagrade, učimo i da dobijamo, pobeđujemo i da gubimo. I da to lakše nosimo u životu. Šta sam još htjela da vam kažem, što je jako važno, to je da to osjećanje sreće potpomaže da emotivna inteligencija, emocionalna inteligencija, na koju su nam posebno u 80. godina prošlog veka skrenuli pažnju mnogi istraživači u toj oblasti, smatrajući da je uz
inteligenciju koja podrazumeva uspešno rešavanje domaćeg postavljenog zadatka pred čoveka u najširem smislu te definicije inteligencije, jeste i to koja osjećanja, kako prate u stvari rešavanje tog zadatka koji je ispred nas. A to možemo samo ukoliko pre svega razumemo sopstvena osjećanja, ako razumemo osjećanja drugih, ako zahvaljujući tim svojim osjećanjima dobijamo potvrdu o sopstvenoj vrednosti, tako da naše osjećanje samopoštovanja počinje da raste zahvaljujući rezultatima našeg rada. Osjećate se depresivno, tužno. Ljudi vam tada obično govore da izađete, da se družite, ali nisu vam rekli da sreća nije u novcu, već u hrani, i to vrlo posebnoj. Saznajte koje to namirnice ubijaju depresiju i čine vas srećnim. Određena hrana sadrži neka svojstva koja stimulišu hormone sreće. Otkrivamo o kojim se namirnicama radi. Blitva sadrži mnogo magnezijuma, koji je vitalan u biohemijskoj reakciji kojom se povećava nivo energije u ljudskom telu. Istraživanja su pokazala da niži nivo magnezijuma ima veze sa povećanjem depresije, zato blitvu na sto. Dagnje sadrže visok nivo vitamina B12, selena, joda, proteina i cinka, a nemaju mnogo masti i kalorija. Jod utiče na raspoloženje i regulaciju težine, a vitamin B12 jača moždane ćelije. Dokazano je da crna čokolada podstiče lučenje endorfina, koji stvara osjećaj dobrobiti i zadovoljstva, a sadrži i serotonin koji otklanja loše raspoloženje i služi kao antidepresiv. Naravno, ne treba preterivati, nekoliko komadića na dan je dovoljno. Za koren šparoge se tvrdi da je jedan od najboljih lekova protiv depresije, a čak se koristi kao biljni lek kod raznih mentalnih oboljenja. Ova biljka je dobar stimulans za nerve i mozak. Samo par grama praha od suvog korena šparoge pri svakodnevnoj upotrebi brzo vas može osloboditi depresije. Sve vrste paradajza sadrže supstancu poznatu kao likopen. Ovaj antioksidans štiti mozak, a za najbolje rezultate paradajz jedite sa maslinovim uljem da bi poboljšali apsorpciju likopena. Jaja, naša omiljena namirnica za doručak, sadrži cink, vitamin B, jod, omega-3 masne kiseline i proteine. Ne samo da vas pune energijom, nego su i vrlo hranljiva, a pun stomak više sreće. Iako kokos većinom nalazimo u nezdravim slasticama, kokos sadrži trigliceride srednjeg lanca koji podižu raspoloženje i dobri su za zdravlje mozga. Mada ne preporučuje se kokosovo mleko jer je poprilično nezdravo. Septembar je leto i tropske vrućine su na izmaku i pravo je vreme da nastavite da vežbate ukoliko ste pravili pauzu, a ako niste, vaša top forma je, verujem, savršena i treba je održavati. Zato i ove sezone o vašem fizičkom izgledu i kondiciji brine Dušica Pavlović, body fitness takmičarka. Dobar dan, gledate još jednu emisiju Lepeza, zdravlje i lepote. Kao što sami možete vidjeti, danas se nalazimo u sportsko-rekreativnom centru Petnica. Iskoristit ćemo još jedan lep dan da vam pokažemo neke vežbe koje možete odraditi u vodi. Pre nego što uđete u bazen da se kupate, pošto su velike vrućine na polju, obavezno je prvo se pokvasiti. Ja sam to već uradila, dok sam se spremala za takvim za snimanje, a ću uvijek se pokvasiti da ne bi došlo do srčane aritmije, ne daj Bože infarkta. Nalazim se u školskom bazenu, da bi vi mogli da vidite vežbe koje ću vam pokazati. Znači, možete odraditi običan čučanj. U ovom bazenu ću vam idealno odraditi vežbe samim tim što su mi djeca tu, ko je već sa djecom na bazenu. Znači, možete raditi iskorak kroz vodu. Voda samim tim što vas gura, znači pravi opterećenje, tako da će vam vežbe i biti malo teže. Ovom vežbom isto da radite i noge i glutes.
možete koristiti tijicu bazena pa se pridržati i raditi. I vežbe za gužu. Odradite trening, pocrnite, spojili ste sve u jednu. Možete sa strane raditi vežbe. Hoknete drugu nogu. Voda je relaks za kičmu kao i za cijelo tijelo, znači možete raditi i vežbe nogama kao da vozite biciklu. Svi doktori savjetuju plivanje ljudima koji pate od tih reumatskih tegoba, znači možete raditi sve u jednom. Što se tiče ishrane, uvijek sam vam govorila da morate imati više obroka u toku dana, da se ne bi gojili, jer tijelo uvijek prvo gubi mišić, pa tek onda sav. Odradite 2-3 kruga ovako vežbi i iskoristili ste i bazen i lepo vreme, odradili trening i svi ste zadovoljni. Vidimo se za 7 dana, sportski pozdrav i spretnice. Hvala vam što ste i ove sezone sa nama. Večerašnja emisija posvećena je duhovnom isceljenju kao preduslovu telesnog ozdravljenja. Pročistite sebe od loših misli, radujte se svakom danu, volite sebe i svoje bližnje i, kako reče moja gošća, proživećete raj na zemlji kom nema kraja. Hvala što nas gledate i slušate. U zdravlju da se nađemo i sljedećeg četvrtka. Živeli! We'll be right back.